Znači ima nešto u stvari zaista i u umetnosti i u svim tim veštinama, kako se to kaže. Zaista, mi više ne živimo u tom dobu, ali zaista je lepo kad vidimo ljude sa veštinama. Vrhunske muzičare, vrhunske sportiste, vrhunske umetnike generalno i tako dalje. Pitanje je, pa koju cenu mi pravimo vrhunske sportiste, vrhunske umetnike i tako dalje. To je po cenu oduzimanja života, zato što simptom svemi time gospodari naravno ekonomije. Ali to ne treba da se čudimo, tako je od uvek bilo. Ni Mozart nije bio neko ko bi bio Mozart i takav wunderkind, da tata slučajno nije bio i sam muzičar, da Mozartu nisu bili prvi instrumenti svih vrsta, da sam Mozart nije bio taj koji će da zajedno sa ocem koji svira i da i on sam nešto tamo pipka po klaviru kad je bio skoro beba, već mislim, to je ne baš više toliko beba. I za druge ljude je slučaj, međutim, svet ne određuje wunderkindi. Ako bismo gledali filozofiju jedan od wunderkinda, bio bi Schelling, takozvani, iz nemačke klasične filozofije, napisati veliko filozofsko delo 25 godina. To je velika stvar, to se obično ne može. Ali eto, njemu je pošlo za rukom. I ono što je zanimljivo, to su kasniji životi tih koji su bili wunderkind ili čudo dete, kako mi kažemo. Obično su to bili veoma nesrećni ljudi, onako nesrećni ljudi kao i oni ljudi koji su bili od prvog dana kad su se rodili, kad su bili lepi. Pa su bili lepi kad su imali 2 godine, 3 godine, 5 godina i onda im se čitav um tako prometnuo da u životu njihova inteligencija se uvijek računa sa tim da će neko zbog njihove lepote da učini nešto lično njima, što je jednako i ravno onoj gluposti koju imaju svi lepi ljudi, a to se odnosi posebno na one ekstra lepe ljude koje se pojavljuju po medijima. Oni su zapravo, dakle, ti koji su od uvek bili lepi, oni su zapravo najveći nesrećnici. Tako i ovde. Mi u stvari moramo da prometnemo neko dete kao što je Stefan Milenković, da mu oduzmemo život, da on ne može da vozi skate kod filozofskog fakulteta, da ga pošaljemo u jedan život totalne nakaznosti i perverzije, prema kome ovaj slučaj koji se ovde rola izgleda kao mila majka, i da ne shvatimo da je to zapravo svuda upravo tako. Tako je u sportu, tako je u umetnosti, tako će vazda biti. I doista, osim onih koji bi bili neposredni izvršitelji pravenja, recimo konja, ako želite sport, ili pravenja vrhunskih umetnika, i tako dalje, da su oni iskopčeni vrlo često sa zloupotrebama svih prava ličnosti koje na svetu postoje. Nije Stefan Milenković nikakav jedan primer, nije Ivo Pogorelić nikakav jedan primer, nisu brojni sportisti koji u stvari ostaju potpuno infantilni, nisu oni dovoljan primer. Zapravo, veoma veliki broj stvari se zapravo odigrava na taj način. Kada je Foucault, a pre njega još Roland Barthes, kad su opisivali šta je u suštini tih institucija, pa su pokazali da se to sve svodi otprilike na vežbe koje je propisao Ignacio Loyola, onda su ujedno i pokazali da sve savremene institucije koje mi posećujemo zapravo na taj isti način rade. Znači, bilo da je u pitanju škola, bilo da je u pitanju bolnica, bilo da je u pitanju policija ili vojska, bilo da su u pitanju drugi stvari. Drugim rečima, to je nešto gde se u stvari na neki način još nešto događa osim onoga što je propisano. Jedna od tih stvari je, kad pogledamo, na primjer, Loyoline vežbe, vidimo šta je isto kao u savremenosti, pa recimo isto je kao u vojnoj instituciji, isto je to da oni ne trebaju da misle nijednog časa. Oni zapravo trebaju da budu zaposleni neprekidno, kako ne bi stigli da misle i ne bi stigli da kažemo, reflektuju ili da stave u pitanje neka pitanja koja im se nameću u samom delu. Ta, mogli bismo da kažemo, disciplina je najbolje opisana u liku disciplinovog društva koje je Foucault svoje vreme napisao. Mi danas imamo društvo koje je nadišlo društvo discipline i zovemo ga društvom kontrole. Dakle, opet možemo da kažemo, i opet u skladu sa Foucaultom, i tu ne bi bilo ništa protiv. To, međutim, ne znači da ova disciplina nije prošla, da je onda nje više nema. To je kao sa svim talasima, kada gledamo talase kako dolaze na obalu,
mi vidimo kao da jedan talas preklapa drugi, da se druga povlači, tako da svaki talas ulazi kao investicija u neki naredni talas koji dolazi, tako je i ovde. Mi zapravo imamo čitavo društvo organizovano po modelu, po kome da, ovaj nemili događaj se nama predstavlja kao nekakav poseban izuzetak ili ne znam šta. A šta da radimo sa Jeffreyem Epsteinom i Madame Ghislaine? Tamo gde je to potpuno jasno. Tamo gde te navodne maloletnice koje dolaze su i same nekada već bivše misice male dece. Znači, one su gajane u tom duhu isto. Znate, ovde mnogi ljudi ne vole Čečene ni Kavkasce, ali u čečenskom narodu kći ne može samo dve stvari da vam bude. Ne može da vam bude manekenka i pevaljka. I mislim da za to jedan narod ima ovaj, sasvim dobrih razloga, jer svi znaju šta se tamo dešava. A šta se dešava kod pevaljki i kod manekinki, nažalost, proširilo se u čitavo društvo, tako da se to dešava i u području umetnosti, tako da se to dešava i u području prirodnih nauka i uopšte gde god da krenete imate i tu istu vrstu pritiska oko jedne ili druge vrste iskorišćavanja. Ja se dobro sećam sestre jednog našeg kolege filozofa koja kad je počela da živi u Americi sa nekom piletinom, sa mlađim od nje jedno 7 godina i ostali bez para, pa su otišli da pozajme novac kod nekog navodnog rođaka. Ona mi je na to odgovorila, ja nisam znala da on želi da jebe njega ili mene. Znači, stvar je na nivou običnih stvari. Na nivou običnih stvari, mislim, imamo svakodnevnu vrstu tih pritisaka. Naravno da vrste tih pritisaka teku i u obrnutom smeru. One nisu recipročne, one nisu simetrične, ali one su, da kažemo, postavljene u totalnu suprotnost. Što bi rekao Proust ili ne znam, ko kaže, naprimjer, na neku vrstu razumevanja žena. Kaže, žene ne misle. Jel da, suviše uvredljivo. A ona dodaje, ako misle, one misle nešto drugo. I doista, retko koji muškarac u svom životu ovaj, ne može da se susretne sa takvom pojavom, da kad god pokušava da se razume sa ženom, da ona uvijek traži nešto drugo. To pokazuje načinu razliku u pristupu stvari. A onda kad imate Madame Ghislaine, Madame Ghislaine i sama pripada jednoj ogromnoj tradiciji brojnih Madame Ghislaine koje su bile pre nje, koja je to isto radila. Tako da možemo da se zaista pitamo da li je u Americi na tom Jeffreyevom ostrvu i Ghislaine se boji za svoj život, pošto veruje da će i nju ubiti, kao što su bili Jeffrey Epsteina, i posebno sudeći to će se desiti, jer koliko smo čuli njenog advokata, ona radikalno gubi na težini. Tako da možemo da očekujemo da nikada ne saznamo do u detalja. A zašto bismo i saznavali kada u osnovi znamo šta se dešava? Ako vam tamo dođe devojčica od 17 godina, znate, nisu više devojčica od 17 godina u Americi, one devojčica od 17 godina koje su bile pre 100 ili pre 200 godina i tako dalje. Ako ona je već prošla u 17 godina, brojne manekenske kurseve, brojne izbore za Miss Portlanda, za Miss Oregona, za Miss ne znam čega, Severozapadne Amerike, ona je već priviknuta na jedan niz stvari u koje se ulazi vrlo duboko. Tako da i ovi profesori glume koje odvoje klinke od 16-17 godine kaže čekaj, ja ću ti pokažem ovaj filmski poljubac, samo ti ostani posle časa i tako dalje. To spada u tu istu priču, to nije ni u čemu različito i kada se ljudi tome čudaju, zaista, i meni izgledaju loše, najgore mi izgledaju oni ljudi koji su o tome ćutali. Tako da smo sačekali povod da neko nešto kaže i da se onda dogodi, e sad da bismo pričali. I sad kako ćemo da pričamo, onda ćemo da vidimo, prvo vidjet ćemo licemerje, onda ćemo vidjet ćemo da ni žrtve uvijek nisu baš sasvim žrtve, onako kako ih, kako da kažemo, čovjek, jel da, iz daljine vidi, ali što ne znači uvijek da su manje žrtve, ali ih u najmanju ruku, oni koji su bili deca, oni ne mogu da budu krivi. Recimo, homoseksualna familija u Srbiji, pa i šire, pošto reč peder i ne znači da je on homoseksualac, nego znači da ga interesuju mladi dečaci. Reč peder je dakle skopčana sa tim da neki matori ljudi nas ubeđuju kako oni imaju prava na svoje zadovoljstva, zato što, Bože moj, deca imaju veoma pokvarene misli. Zamislite koliko deca mogu da imaju pokvarene misli u odnosu na takve skotove kao što su pederi.
koji su tu došli da im dopune njihove pokvorene misli, koje su toliko pokvorene koliko su bile pokvorene svakog od nas, običnih ljudi, kada imamo 11 ili 13 ili 15 godina ili ne znam šta, gde vi u stvari iskorišćavate nečiju mladost i neiskustvo da biste se domogli nečega što će vama opet, možda neće ni značiti to što mislite, jer nije u pitanju ovde seks. Ovde je u pitanju trgovine ljudima. Zapravo, nešto što je u svojoj biti duboko aseksualno i nema svoju suštinu u zadovoljstvu, nego ima svoju suštinu u koristi koja se iz toga može izvući. Samo bi lud čovjek mogao da pomisli da je Ghislaine bila strasni ljubitelj ili prijatelj svih onih ljudi sa kojima je sarađivala, osim Jeffreya, naravno. Ona je naravno radila, kako se to kaže, posao. I tu se i vidi ta potpuna, kako to kažu danas, ta propast morala, gde u stvari vi se ponašate, kako izgleda propast morala ovako? Rudolf Eichmann, i kažete, pa vi ste bili čuvar logora u Auschwitzu, ono kaže, pa da, ali znate, morala porodica od nečega da se izdržava. Pa nije valjda. Tako što ste vi komandant u Auschwitzu i svaki dan šaljete ljude u gasne komore. Tako i ovde. Ni Milovanović, ni Aleksić, nema niko drugi da nauči decu nego bolesnici. Hvala Bogu da je postojao pokojni Bora Pelević koji je takve stvari s gnušanjem odbijao tamo gde je dotični nudio. Ali uopšte taj slučaj kao slučaj treba zaboraviti, jer slučajevi nisu naš problem. Naš problem je stvarnost. U stvarnosti se na bilo kom nivou u stvarnosti to događa. Danas su ljudi prosto ljubavnici svojih direktora, svojih gazda. Oni se njima uvlače. Mnogo se smeju na njihove šale, koji su inače glupe. Je li tako? I uopšte nikad im ništa došlo, i onda imaju razumevanje za njih. Pogledajte, recimo, Nenade, osoba koju smo poznavali zajednički, ta divna, prekrasna ljubav prema bogatim ljudima. Zamislite kako je to lepo, voleti bogate ljude. Jedna prosto, kako da kažemo, takva lepota da jedan Immanuel Kant verovatno tome ne bi odmah. Ali to je naša današnja istina. Kada u vreme krize opštih mesta vama su lopovi u stvari fini, sposobni ljudi koji se lepo snađu u životu, koji su čak urade i nešto dobro za našu zajednicu, pazite. On ukrade recimo 100 miliona dolara, ali zato otvori obdanište za 1 milion. Pa kako je to? To je potpuno nevjerojatno. I to je naravno u duhu inog istog kapitalističkog čeritija koji je bio od početka 20. veka, gde vi niste plaćali porez ako uradite nešto za zajednicu. Jedino za ovakve stvari i ovoj trgovini ljudima koja se odvija na svim nivoima, verovatno da je onaj koga verovatno od ekonomista sada najviše mrze u Americi, taj Keynes, verovatno je to najbolje opisao. Znate, ljudi koji nisu komunisti, koji se gnušaju socijalizma, koji su duboki privrženici liberalizma i nevidljive ruke i sopstveno preduzetništvo i tako dalje. Kaže Keynes na početku jedne svoje knjige, kaže, kapitalizam je uverenje da će najgori ljudi iz najgorih motiva učiniti nešto dobro za opštu stvar. Tako je i ovo. Vi pošaljete dete na glumu, a dobijete glumicu, ali izgubite dete. Ili dobijete nekog koji vam postane strani, ili dobijete nekog s kojim ste izgubili potpuno kontakt. Tako, niste bili pažljivi. Nismo bili pažljivi. Koga ćete voliti ako nećete voliti svoje dece? Za koga ćete biti pažljivi ako nećete za njih da budete pažljivi? Što ih rađate ako nećete da budete pažljivi? Možda nas Srba malo, iako smo govna, ali ako hoćemo da nas bude više, pa valjda treba da budemo neki ljudi. Zašto samo se kotimo? Onda bi valjda najbolji ljudi bili oni koji se najviše kote, pa onda nema sume da su Kinezi, uopšte Indokina i tako dalje, prosto nevjerojatno, koji Crnci, pa tu ljudi plodni. Plodni skoro koji naše seljanke. Tako da, to je primitivno. Mi doista moramo da se borimo i za natalitet i ne znam šta, i sve to prolazi kroz ozbiljne
faze, ali šta će vama bukvalno nekakva fizička sila koja ćete vi da pravite ovo ili ono? Možete napravite čuvare društva, policajce, možete da napravite inspektore, možete napravite nešto tako, deca koja u stvari nisu gajena, oni su potpuni nesrećnici, mislim, možda smo i mi svi, možda smo neko od nas i možda nesrećnik, ali kako da kažem, nekad se do toga jako držalo. Znate, vas ipak u svetu vas zastupa vaše dete. To neće vi treba terorišite dete da bi vas ono pravilno zastupalo, nego samo budite kod kuće ono što jeste. I ono čime se javno predstavite. Kada izvučete to licemerje koje pripada savremenom čovjeku, barem toliko koliko pripada i hrišćanima, onda nema potrebe. Mi hrišćani mogu da ne budu licemerni. Iako je većina ljudi licemerna. I među njima, i među onima koji nisu hrišćani, i među onima koji su budisti, i među mnogima. Ali licemer je nešto što je vazda bila ljudska osobina koja je danas naprosto doživjela neko svoje vrhunjenje u kome mi danas vidimo da nemamo jedan drugog, lako lažemo nemamo reči. Pogledajte, evo Koko prekjuče objašnjava Ursula von Leyen da ne mogu AstraZeneca njima tako da kažu to je bio dogovor, nije bio ugovor. Kaže, to može samo kod tamo nekog kasapina. Nažalost, ideja ugovora je došla na ono isto kao kad se pogađate usmeno sa nekim kasapinom, pa imate dogovor o tome da će on vama nešto da isporuči. Tako da ideja ugovora koja je karakterisala svet poslednjih 300 godina je nestala. Vi danas imate jedino kršenje ugovora kao poslednji njegov trag. Drugim rečima, sve institucije koje su otvorile svet, sve su došle u ovo stanje takozvane krize opštih mesta. Drugi put ćemo govoriti na ovu istu temu o mogućnostima emancipacije od krize opštih mesta, ali ja nisam i ne mislim da treba sve ovoga spašavati. Prosto neki od nas treba sami da razumiju što znači krize opštih mesta. To je da zapravo više drugima ništa i ne govorimo, nego samo ispuštamo neki vazduh, neki flatus vocis, kako ga je Nietzsche zvao, neko treperenje vazduha, besmisleno, koje je važno da bude, ali nije važno u stvari šta je sadržaj njegov. Onako, otprilike, isto kao kada je Marshall McLuhan opisao suštinu medija, kada je kazao medije poruka. Oni su mislili, neki su mislili da to, da iz medija dobijemo poruke. On nam je objasnio da je sam medij poruka. Konkretno na televiziji ljudi sede i misle da gledaju televiziju ili ljudi sede i misle da učestvuju u nekom kontaktu na društvenim mrežama. Ne, naprotiv. Oni su vezani za društvene mreže ili za televiziju i u tom trenutku prisutni. Te u tom trenutku kad su prisutni, oni u tom trenutku razmenjujući sadržaje koji su karakteristični za mediji kojim su poklonili poverenje, oni sigurno neće kritički sedeti da razmišljaju, oni sigurno neće kritički sedeti i pročitati neku knjigu. A oni će biti robovi sistema i još će im biti lepo. Tako da će svaki put osjećati duboku zahvalnost prema svom gazdi koji će im oprostiti, jel da, ili će im dati 600 dolara, ako su 600 dolara ne možete da platite stanarinu nigde u Americi ili tako dalje. Drugim rečima, dignite čoveka nešto što mora, što će se jedino nadoknaditi ličnim primerom. Lični primer je, nažalost, ostao, pošto je sve prekriveno medijima, lični primer je ostao jedini medij koji još može da uradi. Lični primer je poziv svakog od nas na odgovornost. Taj lični primer je ono što ćete vi raditi svakog dana. Kako ćete se svakog dana predstavljati samom sebi, pre svega, a onda, ako se uopšte pozabavite sobom, onda pre svega drugima. Među njima su deca koju treba da šaljemo na glumu, na sport ili na vrhunske umetnosti. Oni ćemo vratno drugačije razmišljati o tome da li je to baš toliko uputno i na kakav način su moguće i nekakvi rezultati koji su pomena vredni, a da to ne bude na taj način koji je propisao već odnavno Ignacio Loyola. Znači, teraj ga, ganjaj ga, muči ga, ucenjuj ga, pod bilo kojom vrstom uslovljenosti on radi. Tako radi i ona psihologija koja je dominantna danas u svetu, takozvana behavioristička filozofija, psihologija. Behavioristička psihologija bukvalno radi na temu uslovljavanja. Nije Pavlov razvio behaviorističku psihologiju, nego su je razvili Amerikanci. I tom politikom se u stvari radi to.
Vi možete da imate vrhunsku sportistu koja je vaše dete, ali taj vrhunski sportista kad završite sportovanje uglavnom debil. To je već je sasvim dovoljno da čujemo kako govore ne samo vrhunski sportisti, nego i oni koji su preživjeli celu tu priču, pa otišli u penziju. Em što ih je malo preživjelo, em što ih je brojno preživjelo i kao sportisti sa fizičkim manama i kao umetnici ili drugi radnici sa moralnim manama, i uglavnom se od njih ništa pametno ne može čuti, nego i dalje ih moramo tretirati samo kao ono u čemu su oni dobri, to jest kao zanatlije. Umetnici su zanatlije i sportisti su zanatlije i umetnicima i sportistima ništa nećemo da zameramo i oni mozak nemaju. Oni imaju samo to što daju umetnosti i to što daju u sportu. Kad god ih čujete, a šta biste vi čuli od Stefana Milenkovića? Imali Stefan Milenković neku pametnu stvar da vam kaže? Nema. On možda vam kaže šta je doživio i gde je doživio. Da li možete da čujete od Lionela Messija neku pametnu priču? Pa nećete čuti. To je naprosto jedna ista trgovina ljudima koja se, nažalost, neprekidno nastavlja. Na nama je da se oko toga pobrinemo, svako za sebe i svako po svojoj savesti. To bi sve stajalo kao tačno. Kada bi mi sa druge strane imali kvalitetne intelektualce, i sad bi jedan prosječan gledalac postavio pitanje, a zašto je lošije ono što bi nam rekao, na primer, prosečni fudbaler Crvene zvezde ili Partizana od onoga što nam kaže, recimo, predsednik Akademije nauka? Pa tu je problem, jer se niko ne osjeća kao prosek. I to bi stajalo, evo ja se osjećam kao prosečan gledalac i zato postavljam pitanje, šta je to mogu tako pametno da naučimo gomile likova koji su sa kupljenim funkcijama, koji su po ključu izabrani u najveću intelektualnu takvu elitu i izabrani u intelektualnu elitu ovoga naroda, i u čemu se onda razlikuje šta mi lupeta neki dedak tamo ili šta mi lupeta neki fudbaler? I na kraju krajeva, kada gledamo sa većinskog onoga što većina želi, a danas živimo u demokratskom društvu, niko ne želi da sluša tamo nekog akademika koji lupeta koješta, svi hoće da slušaju jednog Lionela Messija ili ne znam, evo, nekog od tih fudbalera ili poznati sportista, objektivno gledano. Ili ako hoćete da svedemo na nivo... Ili Lady Gaga, jel, što ne? Što da ne. Tako je. Ili ako hoćete da svedemo na nivo kanala, pa evo i ovog, i svih ostalih. Oni koji su zaista kvalitetni i od kojih možete nešto da naučite, oni neće imati petinu pregleda jednog skandaloznog, neko koji ima neku skandaloznu izjavu. Tako je to, dok merimo te stvari pregledima. Međutim, znate, ni pametni ljudi, ni umni ljudi, ni veliki umetnici, ni slični, nisu se rađali baš tako i nisu se gojili u nekakvom semeništu kako se to danas radi. Ja moram da se izvinim, zaista, evo, ja nisam pomenuo intelektualce, ništa manje taj svet ne pogađa, ta ista priča o kojoj smo ranije pričali. Zato imamo loše intelektualce, zato što je sve kvantifikovano. Vi uzmete, napravite, recimo, kad su žuti 2007. natrtili da primimo Bolonju, mi smo onda lepo sve kvantifikovali. Tako da vi vrlo lako možete da mi polišite sa bilo kim i na bilo koji način. Osim toga, postoje stvari koje se ne mogu kvantifikovati. Moralne stvari se ne mogu kvantifikovati. Vi ste nekada imali naprosto dobre profesore koji su naprosto imali drugačiji poziv. Ako sve svedete na trgovačku logiku, onda ćete dobiti to što imamo. Samo je pitanje u ime čega to radimo i zašto bismo uopšte to radili. Inače, ja se potpuno slažem. Fake intelektualci, fake ovo, fake ono. Vi polazite o tome da li su oni, da su oni fake. Nema sumnje. Ako kažete da baš u ovom trenutku hoćete da odigrate ulogu proseka, onda doista istina je da u velikoj meri je prosek bila ili potpuno fasciniran onim što predstavljaju funkcije, zvanja ili pozicije, ili pak biva krajnje, da kažemo, suprotstavljen svemu tome. Neki od nas imaju problem sa autoritetima, neki od nas mnogo vole autoritete, pa je i to opet problem. Ali, znate, ipak ima nekakvih ljudi koji o nečemu nešto misle. Brojni ljudi nisu tu da se pozovu, brojni ljudi tu nisu da se čuju.
Neki ljudi su u zadnje vreme počeli da menjaju malo retoriku i da to malo zvuči drugačije. Ako pogledate recimo katedru za istoriju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, to vama je jasno da je tamo, da tamo vlada jedna prosto strahovita aktivnost koja ima reperkusije na čitavo društvo, na svako učenje istorije dece u osnovnoj, srednjoj školi i tako dalje, gde vi dobijate osjećaj dođaša, pedera, da ste s Turcima imali u stvari zajedničku zemlju, jel? Pa ste vi u stvari imali srpsko-tursku, jel da, vladavinu, umesto da smo imali otomansko ropstvo ili tako nešto. Znate, to izmeštanje koje dolazi, jer znate, ograničenost našeg suvereniteta je brojna, je ogromna. I mi zato imamo te ljude koji nama pišu u udžbenicima gde je zapravo Turska imperija bila jedno širenje diversiteta. Tako možemo i da govorimo za bilo koju imperiju pa i za Sjedinjene Države. Samo je pitanje šta ćemo iz toga dobiti. Međutim, mi zaista imamo nešto drugačije. Imamo privatne živote koji mogu da naprave još uvek nekakvu razliku u odnosu na profan život, gde ne moramo da merimo sve pregledima. Gde je u stvari najvažnije da podignemo one ljude koji možda se neće ni javiti, ni iskazati svoj glas, ali će sami uzeti da nešto prouče, da nešto, kako se kaže, da provale nešto, da nešto skapiraju, za koje ne treba mnogo. Dakle, ja ne verujem da cela akademija rđava, ali mislim da zajednički delim utisak o tome da su sve institucije do te mere narušene da u stvari uglavnom proizvode svoju suprotnost. U tom smislu složio bih se sa vama, ali to je jedan bolan, jedan, da kažemo, gorak korak koji u zaključivanju, kad napravimo, onda nam ostaje samo pitanje, a šta onda da radimo? Da li da naprosto dignemo ruke od svakog truda ili da krenemo onim putevima koje nam sugerišu? Da se priklonimo glavnoj struji ili pak da izaberemo nešto jako sitno, znate, što će možda da bude zanimljivo tamo u nekoj enciklopediji za ljubitelje žutih mrava i tako dalje. Znači, to su otprilike naučni savjeti koje mi dobijamo ovde. Znate, naprosto svako pojedinačno mora to da razreši, a onda kad se ispostavi da u nekom trenutku dolazi kritično, ja se bojim da od toga dolazi putevima koje mnogi ne bi priznali, da će se onda pravilno razumevati. Osim toga, doista, ko bi još slušao džez, tehno, klasičnu muziku i ostalo, bolje slušamo neke prijatelje koje nešto sviraju, bolje da vidimo neka vrhunska dela umetnosti ili slikarstva ili bilo čega, nego da se izložimo ovom gomili đubreta koje smo polivani na svakom načinu. Koga još briga za NBA? 300 miliona Amerikanaca. Koga briga za 300 miliona Amerikanaca? Kragu s tim. Koga briga za još jednog violinistu? Pustite da neko bude sopstveno talentan da ga iznesu. Pustite nas da bude jedan Paganini ponovo. Pustite nauku da ponovo neko koriguje Einsteina. Pustite sportiste da neko izmisli novi zanimljiv sport koji ne mora da bude na olimpijskim igrama. To se meni čini da je mnogo bolja perspektiva nego perspektiva u kojoj idemo stalno, prema sve većim i većim rezultatima, što bi rekli u filmu Emilija Kusturice, a u stvari iz autogenog treninga, svaki dan u svakom pogledu sve više napredujemo. To je put koji definitivno treba napustiti. Ma, naravno, ali onda ćemo ostati bez Mozarta, ostaćemo bez svih tih velikana. To vi ne možete reći. Da, mogu, zato što i taj Mozart je nastao sa početka priče, je nastao kao bolesna ambicija nekog roditelja koji je želeo da u tom poslu da obezbedi koru hleba svom detetu i pustio ga da se igra na klaviru, onda ga učio da on malo svira, onda je te mali bio talentovan, onda su ga oni, kako se zove, protežirali sve dalje i dalje. I prava paralela tom Mozartu bi recimo mogao da bude Michael Jackson, koji je rastao isto tako u muzičkoj porodici, isto imao braću i sestre koji su se bavile tim. I gotovo isto sudbinom. Tako je, bravo. Ne, vi ste potpuno... I šta sad, ako mi dođemo, ako mi znači ispade da iza svakog tog takozvanog velikana umetnosti, nauke i svega toga stoji bolesna ambicija nekog roditelja. Tačno. I u čemu je onda razlika između jednog Mozarta i recimo
roditelja neke od ovih... Magic Johnsona ili nekog od ovih današnjih košarkaša. Da, doista, stvarno. Mislim, zamislite šta nam je Magic Johnson... Šta nam je Magic Johnson dao, šta nam je dao jedan Mozart. Međutim, vi ste u pravu. Želeći da tu celokupnu prisilu koja se odigrava, da je što više, da kažemo, ocrnim i da na neki način pokažem koliko je prisila preuzela primat, ja sam doista zaboravio, i vi ste sasvim u pravu, da kažem da bilo kakvo napredovanje, pored inspiracije, pored talenta, je naravno i to učenje. Ali ne može učenje ili bilo kakvo učenje, treniranje, vežbanje i tako dalje, ne može nekog da napravi da mu vi oduzmete totalno mu oduzmete život tako da on više nema elementarne ljudske osjećanja, kao što elementarno ljudske osjećanja ne može da ima neko ko je odrastao kao što je odrastao Ivo Pogorelić, na primer. Ili Mozart. Ali pazite, nemojte zaboraviti da sistem koji je čekao Mozarta bio je samo jedan otac, taj ambiciozni roditelj koji je pravio onog istog kao sebe. Cela porodica se bavila ovo. Tako je, a da je Mozart veoma rano i bez te prisile pokazivao ingeniozne ideje, kao na primjer ono čovjek čuveni komad u kome se na kraju centralni ton osvira nosem. Znate, ja se slažem, i reč škola dolazi od grčke reči za klupu školsku, za skamiju, skolein. I ona podrazumava to da ti sediš u nekoj klupi, da nešto radiš, nešto što pripada vežbi. Međutim, danas je potpuno prevagao drugi motiv. Danas je sve treniranje. Vi ste ubili talente. Vi niste hteli više da ukupite moke slavniće s ulice. Jer nijedan trener više ne ide da vidi kako se iza one zgrade igra basket. Nego on je, Bože moj, scout. Te putuje kao scout, čujte, scout. Samo što ne ubije Indijance usput. Nego on ide pa gleda po manjim klubovima, po ovim klubovima. On neće više, ne možete u klubovima vi da nađete među djece od 15 godina Moku Slavnića. Moka Slavnić se nalazi na tom zvezdinom terenu na kome je dolazio kao klinac. Kićanović je morao da igra negdje basket. Taj basket. Svi naši, znate, neko je morao da se igra. Drugo je Novak Đoković. Novak Đoković je tipičan primjer tog savremenog sportiste, taj koji nikada nije živeo, taj koji je uvek, koji ceo život pamti kao udaranje loptice o zid. Ako vi to morate da radite 8 sati dnevno, ja vam kažem, bolje vam je da radite u rudniku, bar im je zanimljivije. A Moka Slavnić po toj definiciji radio šta? Moka Slavnić... To je apsolutno, pa to nije tako. Ne, to je razlika između igre i takmičenja. Ne postoji apsolutno ni jedna ljudska delatnost, da li je manuelna, da li je umna, da li je bilo kakva koja se ne bazira na onom latinskom pravilu ponavljanje majka nauka. To je u redu, o tome smo... I ne može... Nema problema sa tim. I onaj ko hoće da čita elementarno, da može knjigu da pročita, mora pre toga desetine i desetine sati. Da vidite, bilo je nekada u marksističkoj teoriji, znate, da će taj rad da oplemeni čoveka, znate, pa kao rad će da oplemeni čoveka, sve dok nismo jednog dana pitali, a jelte, a koga će to da oplemeni lopatanje po ceo Boži dan? Znači, nikoga neće da oplemeni. To je kao i ovde. Tako da jedno permanentno ponavljanje će samo nekoga da vrati nazad, iako će ga u ponavljanju onoga što se može ponavljati i onda vezivati, učiniti savršenim. Ja mislim da Novak Đoković ima jednu crtu više od toga. Verovatno kao i svi vrhunski sportisti. Samo je pitanje šta Novak Đoković misli o svom životu. O tome on verovatno nam ne bi rekao. Nikada nećemo smisliti, nikada nećemo napraviti intimni intervju sa Stefanom Milenkovićem u kome će se on otvoriti. Ili sa Ivom Pogorelićem. To su sve ljudi koji su prošli ceo svet. Dokazali se svima. Onda se našli situacije da imaju jednu istinu koja se iza njih nalazi i u kojoj oni moraju da pitaju sami sebe. Je li to sve bilo vredno tog truda? Novak Đoković će lepo reći, ako je za Srbiju, pa vredno je truda. Samo... Ja mislim da to ne ispunjava ceo životni račun ili neku opštu ekonomiju života vrhunskog sportiste, pa nažalost i Novaka, iako, ja kažem, jedini čovjek koji u Srbiji trenutno može pobediti Vučića, to je Novak Đoković na izborima.